Toliko se naroda okupilo oko njega, čak i oni koji su verovali da je on fake, da će se pomiriti sa Dalilom. Mnogo svega toga je bilo, ali to ćemo narod pita, ovaj, koji su ga tako grlili i ljubili kao da im je brat rođeni. I onda sam pomislila ovako, nema veze, možda će doći neki narod pita.